Зир. Da. Dacă îi podim eu unul. Ne, mi slučo. Jo. A, gola koža. A, a. Ajo. A moramo se sinkronizovati, jebote. Misliš? Da. E, meni je mukao da ih bilnih. You motherfucker! Šljakaš! Kao Rafael Nadal! Beži dine! Rafael Nadal! Dine! Drži! Idemo, idemo! Slatić! Slatić! Hvala do jaja! Ajmo! Ajmo trka! Trka! Daj, dođi vamo! Joj, Joj, evo ti ga pika, brat. Nije, šalim se, nije, zemlom. E, brate, dok nisam našao štake, nisam mi trebali štake, jebam. Ajde, sada sve u redu, pošto imamo witness. Imamo očevice, molim vas, prestanite. Sa svim radnjama koje ste... Ja ću stati, ja ću doći, pa dobro, nije problem. Sim, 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 ja držim. Ajde, čekaj. Ja sam nema, jebi. Tri, četiri, sad! O Evropsku uniju, diskriminaciju, ono. Ajde, ajde, trkamo. Idu dva auta, stani, nemojte udari auto, molim te. Ja se molim. Šta si pamio? E, Star Wars, primiri. Hoću da sačuvaš taki. Jeba ga ti. E, ljudi, neki čovek koji je tamo sad parkirao je stao. I gledao vas jako, tako daj mu možda snimamo štake. E, jako si gledao? Da. Kako boli jaje. Idem ti se dođi, koga ću stati, štake mi idem. Da. A što mi ispadao se, jao. E, to sam htio danas. Sve što sam htio danas, to sam. A štake? To je bio bonus. To je takav bonus koji nisam mogao ni smisliti. Ajde ti kod nas lijepo da spavaš, ne? Bolje. Molim? A štake vam ne dam. Jebite. U stvari štaku moju, jednu desnu. Peća je leva, moja desna. Voli me kur. Ne, nemoj peću, moja je desna. Stani. Moja je desna. Nemoj.